Jer to je jedino što mi možemo da učinimo od sebe, da damo za one koji žive ovdje na zemlji i za one duše koje su upokojili Gospodu. Šetan, da bude svakodnevno se ta liturgija, da se pominje. I to je najjače što može, to je, i liturgija je golgotska žrtva. Se Gospod žrtvuje stalno. U stvari, on sebe prinosi. Od nas se traži volja. On služi, ali pominjemo častice. A to svaka duša, kad te neko pita o Vladiku Nikolaja, da neko koji nije spašen u paklu, da li ima mogućnosti da se spase iz pakla? Vladika kaže, da. 40 svetih liturgija, da, za onu dušu koju Gospod 40 puta se žrtvuje, da dobit će spasenje. Kaže, blagodat Svetoga Duha kad djeluje na dušu i treba da se preobrazi, da se obrati Gospodu sa njom. Onda je tako teško djeluje na dušu to, da se osjeća tako je izgubljen zbog svojih grehova, da se ne može ni zamisliti kako je ta tuga teška na duši. I on kaže, ukoliko ovo stanje traje duže vreme i žešće, utoliko je kasnije spasonosnije za dušu. Tek kad sam to pročitao, onda mi je jasno bilo šta se to u mene dešava. Sad, kad sam bio po 3. put na kontrolu kod lekara, to kod jedne lekarka, tu vidite gdje sam, i jedna druga lekarka poče da se žali na tu tugu. Ona ima rak, dojke, ali drži dijetu i tako, hvala Bogu dobro. Ali tako ta tuga, kad je na njoj, kaže, ne mogu da se obraditi ništa, pa nije da nešto nema, imam muž isto lekar, sve je dobro kako tamo stavio. Nemam utehu nema. Te poslije dugo sam je moram da ga pričam preko, sad je štampana rekao, eparhija Zagorsko-Primorske, možda ima u Patrijarši, rekao pa tražim tog putka spasenja. Pročitaj pažljivo pa ćeš vidjeti. Razumećeš to što se u tebi dešava. Rusija je ipak imala svoje problema mnogo i monaha sve, ali organizacija pa je bila znači mora da bude tako, da se dopušti. Kad je bila revolucija u Rusiji, u Pantelimonu monastiru je bilo mnogo monaha, oko 2000, sa skitovima. Zaboravio sam ko je tam jedan monah, ovako revno sam dan. Pa se mnogo žalio Gospodu, što je Gospod dopustio tako, da strada crkva i da strada sveštenstvo. Pa zašto Gospodi, zašto to se dopustio, pa zašto tako? I jednog dana, kad je Gospod sam, pošto je Gospod daje nam misao, ali mi smo rasijali i bilo je potrebno da mu se lično javi Gospod. Kaže mi, da li ti više žališ taj ruski narod po kome se nisi još starao, niti si ga rodio. Ili ja sam ga rodio, ja sam njemu se starao. Evo u materijalnom pogledu imali su svega i svačega. Ništa nisu oskudevali. Ali retko od njih koji ulazi u Carstvo nebesko. I Rusija, kao i Rumunija, Mađarska, bili su feudalne zemlje čak. Sve do Prvog svjetskog rata pa i poslije rata. Nije seljak ni imao svoje zemlje. Izuzetno neki seljak po nekoj naročitoj zasluzi da je dobio svoju zemlju. Oni koji se trudi na zemaljskoj kugli, Gospoda, svi su osjećali se gori od svakog stvora, pa i od samih đavola. Ja sam se tu dugo to mislio kako može. Kao što je jedna sestra
da od mladosti tako nije htjela da se da, porodice su lekari, nije htjela da se uda, nego begla 2 puta u manastir i tako ne. I onda 63. 4. dolazila u Butovicu. Bila je na monakinja iz Manasije. Poznala sam i tako sam. A onda mnogo što tamo vidjeli. I kaže, kako možemo mi, kad smo mi stvorenja Božja, Bog nas je stvorio po obliku svom. Kako možemo da smatra se me gori i od djavola? I kako možemo mi smatramo? Pa rekao, ako meteš ruku na srce, pa dobro posmatraš oko sebe šta se te, vidjet ćeš da se stvarno gori od svakog stvorenja. Oko leta njihov je život vrlo kratak. Mjesec i po dana i stroši se u radu. Svaka ima svoj zadatak. Jedni idu za nektar, drugi dolaze za med, treći idu za sol. Pošto ne mogu da nađe sol, ali idu u WC, obično tamo sol traže. Nema da. Ako pčelar ne stavi slanu vodu, to nije da. A onda svaka ima svoj zadatak. Mlade pčele hrane neprekidno maticu. Inače, stalno one stvaraju mleč. Mlade se do nedelju dana se prate se. Poslije dolaze druge, inače čim prođe nedelju dan, moredi na poslušanje drugih što bude određene. Svaka svoj zadatak ima da ne. Dakle, oni stalno hrane. Ne bi ona mogla preko leta da je toliko jaje nosi po 20-30 hiljada dana. A kad ne bi carskom hranom stalno jedan, one stvari stalno je kljuka, stalno ide za njim, stalno tako. A ona gleda tamo gdje nema jaja, ona to nosi tako. Nevjerovatna velika organizacija. Rekao, i pčele preko leta, obično ne vraćaju se sebe. Ne. Obično se ne vraćaju na košnicu. Natovare se i više nemaju snage da se vrati. I ostanu u polju tako. Rekao, a kako mi? Kako se mi trudili, vidiš? Pa uzmi, rekao, mrava. Vidiš, on uzeo neki predmet, mnogo veći od njega. On je mali, ali vuče taj predmet. I ne dosađuje mu se. Ispušta ga tomu, pa prevrće se i tamo i onamo i opet gleda na koju stranu da možda izvuče. I opet rekao, a nama šta se dešava? Čim nam nešto ne ide od ruke, mi tresnemo taj prekao da je to kriv predmet, taj mrtvo. Znači, vidiš da smo gori od mrava i od pčela. Eto, vidiš kakvi smo mi. Pa eto, sad možda vidiš, samo sebe neka vidiš. Pa strogoća ne može da čini dobro. Bog treba da bude strog prema sebi. Prema sebi treba biti strog, to mnogo strog. A prema bližnjima treba da budeš med. Ali pazi dobro da te ne ponižu pa ostaneš bez njega. Sad kažeš. Znači treba rasuđivanje. Jeste.